Pako, Nuki i Lola. Jesenje lišće. Zdravo, baš lepo što ste tu. Jeste li videli sve to lišće koje je palo sa drveta? Zdravo, pogledaj kako je lepo i list. Baš je lep taj žuti list. Lola, da nisi negde videla Paka? Eno ga tamo. Nema ga. Više nije. Wow, obožavam jesen zbog sveg tog lišća koje menja boju. Pako, dođite mi pomogneš da skupim lišće. Zdravo, Lola. Kako sam se dobro sakrio. I ja imam lep listić, ali crven. Volela bih da mogu da menjam boju kao lišće na drveću. Da, to bi bilo izvrsno. Eno ga, Nuki. Dođi brzo da se sakrijemo i našalimo s njim. Šš, ne govori ništa, Lola. Nuki ne sme da nas primeti. Računamo i na vas. Lola, Pako je nestao. Nigde ne mogu da ga nađem. Lola, Lola, gde si, Lola? Pako, Lola. Nuki! Šš, primetit će nas zbog tebe. Lola, Pako. To je igra. Hoćete li da mi pomognete da ih nađem? Nećete? Znači i vi ste sa njima. U redu, nema problema. Šš, Lola, Nuki će nas naći. Ma ti me golicaš, Pako. Nije tačno. Nisam se ni pomerio. Pa šta je onda? Sakrili ste se u gomili lišća. Nešto se pomera na mojim leđima. Ne boj se, Lola. To je naša drugarica Bubamara. Zdravo, baš si me uplašila. Istresite se malo, prekriveni ste lišćem. Pa vi ste promenili boju. Jeste li videli? Postali smo kao jesenje lišće. Lepo mi stoji žuta boja, zar ne? A meni crvena, to mi je omiljena boja. Lepo je promeniti nešto, ali meni ste se više sviđali ranije. Mislite da ćemo zauvek ostati ovakvi? Nadam se da ne. Hoću da budem kao pre. Vetar nas nosi. Sa bojom lišća dobili smo i njegovu težinu. Ne želim više da budem list i suviše sam lagana. Osjećam se kao list koga će odneti vetar. U pomoć. Držite se, imam ideju. Možete li da pripazite na njih? Hvala. Ne brini se, Lola. Evo, pronašao sam kanap. Dobro se držite, prijatelji. Nikako ne puštajte grane. I suviše je teško, popuštam. Držim konopac. Nećete dalje odleteti. Ne možemo zauvek ovako da ostanemo. Kako da siđemo, Nuki? Vetar je odneo svo lišće. Morate da se vratite u normalu. Da nije neki list ostao na vama. Kako? Gde? Pako, jel ga vidiš? Da, vidim ga. I Pako ima jedan list na vratu. Skinite ih i sve će biti kao pre. Ne pomeraj se, Lola. Pokušavam da ti skinem list. Važi, ali vetar me nosi. Uspelo je, a ja? Ne brini se, Lola će mi pomoći da te spustim na zemlju, onda ćemo ti skinuti list. Puci! Puci! Hvala, Lola, hvala, Nuki. Hvala i vama. Treba da se vratimo u kuću da se ugrejemo. Doviđenja i dođite nam opet. Sad ti je valjda jasno zašto nisam hteo da ti pomognem da skupiš lišće. To je vrlo rizičan posao, razumeš? Da, kako da ne. Prevod Ana Vujnović. Tekst interpretirali Aleksandra Cucić, Ivana Popović i Bojan Lazarov. Realizacija Danilo Vukotić. Tehnička obrada Studio Prizor. Prava i distribucija Ima